gledalci, dobar dan i dobrodošli. Zdrava ishrana, recept za dugovečnost, tema je večerašnje emisije o zdravom telu. Sa nama je danas doktorka Slađana Velkov, koja se bavi zdravom ishranom. Najprej dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, da vas našla. Kao što sam na početku rekla, bavite se propagiranjem zdrave ishrane. Odakle ta ideja? I recite, koja je to novina kada je u pitanju zdrava ishrana po vašem receptu? Da. Ja sam, pre svega bi se ogradila da ovo što govorim je u edukativne svrhe i nije namenjeno lečenju nijedne bolesti. Ovim načinom ishrane, propagiranjem ovog načina ishrane sam počela kada se moja svekrva razbolela od raka i onda sam ja krenula da istražujem razne vidove lečenja raka i drugih bolesti i došla sam do jednog najefikasnijeg do sada načina za lečenje raznih bolesti, a to je sirova biljna hrana. Znači, ovde se radi o isključivo nekuvanoj biljnoj hrani. Da, pa po čemu se vaš, da tako kažem, pristup razlikuje od onog pristupa u medicini kada je u pitanju zdrava hrana u lečenju? Radila sam kao lekar ranije i znam da se klasična medicina vrlo malo bavi prevencijom bolesti. Već se u stvari bavi tretiranjem simptoma, uglavnom lekovima i hiruškim zahvatima. Šta su u stvari to simptomi? Simptomi nisu bolesti. Visok krvni pritisak nije bolest. Kada mi smanjimo visok krvni pritisak, u stvari suzbijemo simptom koji signalizira da nešto u telu nije u redu i kada telo prestane da signalizira tu bolest, onda se bolest produbljuje. A što se tiče prirodne medicine, u prirodnoj medicini u kojom se ja bavim, mi lečimo uzrok bolesti. Da. Zašto ne lekovi, jer po vama lekovi ne? Da. Pa vidite, postoji u današnjem svetu jedan paradoks, a to je koliko mi imamo naprednu medicinu, razvijenu medicinu, nikada nije bila razvijenija, međutim imamo sve više bolesnih ljudi. I što se tiče lekova, kada postoji znači taj negativni efekat leka. Negativni efekat leka je u stvari pravi efekat leka. Kada vi uzmete jedan lek, negativni efekat tog leka zahtevaće drugi lek koji će da leči taj negativni efekt prvog leka i tako dalje. I onda vidimo da što više lekova pijemo, imamo više bolesti. Da. Po vama ključ je u zdravoj ishrani, znači, pa kako treba da se hranimo da bismo bili zdravi? Da. Ja bih se samo nadovezala na što se tiče lekova, pa ću kasnije da odgovorim na to pitanje. Recimo, u klasičnoj medicini imamo 3 načina lečenja raka. To su hemoterapija, radioterapija i hiruški zahvat. Što se tiče hemoterapije, hemoterapija je otrovna za zdrave ljude. Mi je dajemo bolesnim ljudima i očekujemo da oni budu zdravi. Što se tiče radioterapije, znači zračenja, to je ništa drugo nego rengenski zrak. I taj rengenski zrak, kada ste vi zdravi, onda vas upozoravaju da ne primite previše rengenskih zraka jer možete dobiti rak. Međutim, kada čovjek ima rak, onda mu se daju 1.000.000 puta veće doze istog tog zračenja koji izaziva rak. I u celoj toj priči tu nema baš neke logike. A čekaj, samo moram da vas prekinem. Vi ste ipak radili kao lekar, radili ste u Skoplju, pa ste radili na prijemno-triježnom, gde ste još radili? U Kuvajtu se radila kao lekar i kao menadžer za razvoj. Čekaj sad, vi ste zvaničnu medicinu, završili ste medicinski fakultet. Da li biste vi onda, kada ste radili kao lekar, propagirali drugojačije od onoga što je etika lekara, što je kodeksom propisano, lekarskim kodeksom i zakletvom Hipokratovom? Da, vidite, naša zakletva lekara kaže da ću svoj život žrtvovati
radi za dobrobit bolesnog. I to je moja vodilja. Znači, ja ću uraditi sve ono što je dobro za bolesnika. Dok sam radila kao lekar, ja nisam znala. Znači, mi na fakultetu i ne učimo baš, vrlo malo učimo o ishrani i vrlo se malo govori o enzimima koji su u stvari ključ u ovoj vrsti lečenja i takođe u prevenciji svih bolesti. Da. Pretpostavljam da, naravno, dok ste radili taj posao, pridržavali ste se kodeksa, a pretpostavljam da ste posle toga, znači, pošto je sada jedan deo alternativne medicine izjednačen sa zvaničnom medicinom, pretpostavljam da ste završili neku specijalizaciju iz oblasti ishrane. Ja nemam takve specijalizacije. A ne postoji tako? Koja se bavi ovom vrstom prirodne medicine. Ne, mislim sam dugo godina radite u inostranstvu. Da, ja sam dosta kursova završila, ali ne postoji specijalizacija koja se bavi isključivo ovim oblikom. Znači, mi lekari moramo da prepisujemo lekove u bolnicama ili da se bavimo nekim oficijalnim alternativnim oblikom. Da, na drugo pitanje koje ste postavili, a to je kako da se hranimo. Da, kako? Da, pa vidite, mi nismo dizajnirani da se hranimo mesom. Zašto to kažem? Zato što prvo, naša vilica se razlikuje od vilice mesojeda. Mi spadamo u grupu biljojeda, zato što naša vilica ide levo i desno kao kod biljojeda, dok mesojedi mogu samo da otvore usta gore i dole i da kidaju meso, dok mi žvaćemo našu hranu, odnosno naša vilica je prilagođena ishrani žitaricama i biljkama. Što se tiče kiseline, recimo mačka ima u ustima kiselinu, koja, znači, digestija kreće još ustima. Ima jaku kiselinu u želucu, ima kratka creva, što znači da će parče mesa za nekoliko sati izaći iz nje i ona će, znači, iskoristiti to meso, hranjivost mesa i izbaciti. A u ljudskom organizmu se meso raspada koliko? Da, do 3 dana, zbog dugih creva i zbog vrlo slabe kiseline. Pardon. Meso ostaje do 3 dana i raspada se, znači ne može da se digestira meso u našem telu. Da, ali mi smo nacija koja je navikla na meso, suhomesnate proizvode, a navike se menjaju veoma teško. Mogu da se promene tek onda kada čovek dođe do nekog stepena da naruši zdravlje. Ova pogrešna informacija sa ishranom bogatom proteinima je krenula još 1914. godine kada su Osborn i Mendel izvršili eksperimente na pacovima i otkrili da kada su ih hranili visokoproteinskom hranom, oni su porasli mnogo. Međutim, svi ti pacovi su takođe dobili karcinom. Da. Ajde sad da se vratimo na onu našu hranu koju vi propagirate. Šta treba? Da, šta treba jesti? Jesti. A da kažem i šta ne treba jesti. Da, posjećamo šta ne. Dobro. Što se tiče koju hranu treba jesti, to je, znači, sirova biljna hrana. Zašto to kažem? Enzimi su, ono što razlikuje kuvanu hranu od sirove biljne hrane su enzimi. Šta su to enzimi? Enzimi su supstance u hrani koja razlaže deliće hrane na sitnije čestice koje mogu da se apsorbuju u telo. Međutim, kada vi uzmete, enzimi se uništavaju na 47 Celzijusovih stepeni. Kada vi uzmete kuvanu hranu koja nema enzima, vi ćete ukrasti vaše metaboličke enzime iz mozga, recimo iz srca, iz bubrega, da bi skuvali tu hranu i na taj način skratili vaš život. Zašto? Zbog toga što mi imamo ograničenu količinu tih metaboličkih enzima. I jedeći stalno tu kuvanu hranu, mi smanjujemo našu količinu tih metaboličkih enzima i zbog toga nam je život tako kratak. Evo da krenemo, ja se izvinjavam što vas malo prekidam. Da čujemo kako se vi hranite. Da. U čemu se sastoji, na primjer, doručak, užina, ručak, večera i vaša porodica? Da. Ja se hranim, vrlo retko uzmem nešto od kuvane hrane, međutim, uglavnom se hranim sirovom biljnom hranom. Kako to radim? Znači, ujutru jedem uglavnom voće, s izuzetkom nekada, eto, uzmem neku povrće ili salatu ukoliko baš imam potrebe. Postoji neko voće koje ne jedete ili svo voće? Ja svoje voće jedem. Da. Zatim, jedan obrok dnevno je povrće. Da.
što znači to nije mala salata, već je malo veća salata, da li bila iz krtolastog porekla ili lisnatog, ali lisnatog je mnogo kvalitetnija. I uz to uvek stavim šaku semenki ili nekog orašastog voća da bi više dobili na energiji. I treći obrok koji ja savjetujem je 50% kuvane hrane i 50% sirove, znači neke salate. Od te kuvane hrane ja preporučujem vrlo jednostavnu hranu koja je pečen krompir, od krompira imate bezbroj jela, zatim integralni pirinač, neko barano povrće i tako, varijacije na tu temu. Meso uopšte ne? Meso uopšte ne, mleko, jaja, znači sve su to proteini životinjskog porekla koji su izuzetno opasni za ljudski organizam jer su previše masni za naš organizam. Da, ali ljudski organizam koji je dugo godina konzumirao i meso i mleko i jaja, koje vi ne preporučujete, se teško navikava. Pa da, potrebno je neko vreme za naviku, međutim, šta je tu isto bitno da se kaže? Ljudi me često pitaju kako ja mogu da izdržim na toj hrani. Da. Međutim, u čemu je tu razlika? Kada vi jedete kuvanu hranu, onda telo već posle tog obroka traži koji je sledeći unos, znači, zbog toga što niste uneli nikakve hranljive materije sa tom kuvanom hranom, je sve uništeno i onda telo traži i dalje hrane, tako da vi morate sve više i više da jedete. A kada pojedete 2-3 parčeta voća za doručak, onda je telo zadovoljno i onda neće tražiti toliko. Ja jedem izuzetno malo. Da, ali šta u slučajevima kada je u pitanju sirova hrana? Šta ljudi koji ne mogu i ne smeju, na primjer oni koji imaju bolesnu žučnu kesu, ne bi trebalo da jedu tu hranu? Šta je kod nekih drugih bolesti? Organizam burno reaguje kod sirove hrane. Šta kod takvih ljudi ili organizam može da se prilagodi? Svako može da konzumira sirovu biljnu hranu. Naravno da postoji u početku prilagođavanje organizma i šta je ključno kod svega toga? Kada vi krenete da jedete sirovu biljnu hranu, telo odjednom počne da oslobađa sve te stare toksine koji su bili zarobljeni u telu i onda se vi osjećate loše u početku. To je period krize, znači mi ih zovemo krize zdravlja, zbog toga što se telo čisti od otrova. Ali to vrlo brzo prođe, zavisi od slučaja, znači zavisi i zato ja ne preporučujem nagli prelaz, već postepen, a to su ta 3 koraka. Znači da u početku uvedete voće za doručak, i kada se naviknete na to, posle par nedelja, par meseci, krenete sa zamenom jednog obroka povrćem. To može da bude i sušeno voće, sušeno povrće, to može da bude i kiselo povrće, znači kao kiseo kupus, sve što je fermentirano. Važno je da nije obrađeno termički. A šta je sa žitaricama, šta je sa hlebom? Da. Ja ne jedem hleb uopšte i ne jedem pasulje i meni je to sasvim dovoljno. Zbog toga što hleb, znači žitarice nama su potrebne u vrlo malim količinama. Jedna šaka žitarica dnevno je sasvim dovoljna za naše potrebe. Međutim, ja pšenicu potpuno isključujem iz ishrane. Zbog čega? Zbog toga što pšenica ima gluten. To je, da kažemo, vrsta lepka koji se takođe koristi u industriji nameštaja, za lepljenje nameštaja. I taj gluten se isto tako ponaša u našem telu kao lepak i slepljuje naše ćelije. Gluten se recimo potpuno isključuje, odnosno pšenica se potpuno isključuje kod pacijenata koji boluju od duševnih bolesti. Onaj hleb koji ja preporučujem, ukoliko neko želi zaista da jede, ali to nije neophodno, je kukuruzni raženi hleb. Da. Znači samo kukuruzni i raženi hleb. Da, to može drugi, ali ne pšenični. Pšenica je jako zdrava, ali mlade klice pšenice su izuzetno zdrave. Da, klice od pšenice, znači koje mogu i sami da proizvedu, oni koji žele. Možete u saksiji, da. Koja je to kisela hrana? Da,
Pa kisela hrana je ono što smo spomenuli, znači spomenuli smo meso, da, vraćamo se nazad. Sada meso, rekli smo da mi nismo dizajnirani, ali osim toga u tom mesu koje jedemo, čak i da pojedete meso, u tom mesu koje jedemo se nalaze hormoni, se nalaze antibiotici. Ti hormoni koji se normalno daju životinjama, kravama da bi brže rasle, da bi se dobilo više mesa, ti hormoni će izazvati kod dece preran pubertet, izazvaće kod odraslih rak prostate i rak dojke. Kod dece imamo jednu strašnu konfuziju danas. Zbog čega? Zbog toga što su oni, pre 50 godina smo imali decu koja su dobila u 16, 17, 18 godina pubertet, kada su oni bili normalno, mentalno zreli. Ali danas imamo decu od 9, 8 godina koja dobijaju prve pubertetske karakteristike, ali oni nisu mentalno zreli za taj odrasli život. I dolazi do jedne strašne konfuzije kod dece. Druga hrana koju bi ja spomenula je mleko. Vidite, ne postoji nijedno biće u prirodi na ovoj planeti koje konzumira mleko posle perioda dojenja, osim čoveka. Zbog čega mleko ne trebamo da konzumiramo? Između 3. i 5. godine dolazi do smanjivanja enzima u telu koji digestiraju mleko, koji vare mleko. I mi jednostavno posle tog perioda ne možemo da digestiramo to mleko, da svarimo mleko. Također ne postoji nijedna životinja u prirodi koja koristi mleko druge vrste, osim ljudi. Također u mleku se nalazi gnoj i krv. Znači gnoj zbog toga što te životinje, krave, imaju infekcije u vimenima, a također i krv zbog toga što se mašinskim muženjem oštećuju krvni sudovi. Ali dobro, to se preradi. Sada, kad dođemo do prerade, ne možete sve da preradite. Kad dođemo do prerade, onda imamo pasterizaciju. Šta znači pasterizacija? Zagrevanje mleka na visokim temperaturama, naravno da bi se produžio život tom mleku u prodavnicama, međutim, ta pasterizacija ubija potpuno to mleko. Da li mi možemo sada ljudima, lekar kaže majci, mleko je obavezno, pa sadrži kalcijum, ne znam koje još sastojke, znači godinama. Da li možemo tek tako da promenimo svest ljudi odjedan? Pa ne možemo da promenimo, ne. Ali reći ću vam samo jedan podatak. Vidite, medicina napreduje veoma sporo. I sada dok to uđe u sve te oficijalne krugove, da kažem, treba vremena. Međutim, jedno istraživanje... Zato što ima različitih stavova, različitih pogleda, kad je u pitanju zdrava hrana. Neko preporučuje mleko, neko preporučuje, znači, žitarice. Zato što ima više tih mišljenja i među onima koji se bave, znači, time. Tako da ljudi dođu u situaciju da ne znaju šta treba, a šta ne treba. Pa evo reći ću vam, znači sada najnovije istraživanja rađena na bazi mleka su utvrdila da mleko ne štiti kosti, već izaziva osteoporozu. Na koji način? Tako što mi možemo u telu da akumuliramo samo 30 grama proteina dnevno, belančevina. Međutim, korišćenjem mesa i mleka mi upotrebimo mnogo više i do 150 grama dnevno. Sav taj višak proteina odlazi u jetru da se razloži da bi se izbacio. Taj produkt tog raspadanja u jetri je sumporna kiselina koja je strašno otrovna i ona se mora izbaciti iz tela. Međutim, kiselina mora da se veže za bazu da bi se izbacila iz tela, a baza koju nađe ta sumporna kiselina je kalcijum iz kostiju. Mi to zovemo u medicini hiperkalciurija prouzrokovana belančevinama. Imamo čak i naziv za to. Također, drugo istraživanje je dokazalo da je dijabetes mellitus, znači šećerna bolest kod dece, uzrokovana mlekom također. Zbog čega to kažem? Kako se to dešava? Mleko kao strano telo. Mi prepoznajemo mleko krave kao strano telo za nas i telo automatski proizvodi antitela da bi se borilo protiv tog stranog tela. Međutim, u isto vreme, kada telo napada strano telo, odnosno mleko, u isto vreme napada i ćelije našeg pankreasa koje imaju sličnu molekularnu strukturu i na taj način samo telo uništava
sopstveni pankreas. Da, i reći će naši gledalci, čekaj, ako izbacimo meso, pa izbacimo hleba, pa izbacimo znači sve žitarice i ostanemo samo na voću i povrću. Da. Ja nisam rekla, znači sve žitarice mogu da se koriste, sve žitarice, može i mleko čak da se koristi, ali ja preporučujem nekuvano kozje mleko od zdrave životinje. Svako mleko koje je... Da, poznato je da je kozje mleko najlekovije. Da, međutim, nekuvano mleko ima baznu reakciju u telu. Da, zašto? Vi ste pitali o kiseloj hrani i da kažem šta je to u stvari kisela hrana. Kisela hrana je hrana koja u našem telu izaziva kiselu reakciju. Da. Sada, kada mi prirodno imamo slabo baznu krv, međutim, kada unesemo ovu hranu, zakiselimo krv i stvorimo dobru podlogu za razvoj raka i drugih bolesti. Tako da, kada vi unesete mleko koje je obrađeno, ono će izazvati kiselu reakciju. Međutim, mleko koje je nekuvano, neobrađeno, izaziva baznu reakciju. Da. Koja je to još hrana koja izaziva? Da, jaja također imaju kiselu reakciju, beli hleb ima veoma kiselu reakciju. Zatim, kuvana hrana, sva kuvana hrana ima kiselu reakciju, sva industrijska hrana. Stres također ima... Odlučujuću ulogu. Da. I ono što bi kuhinska so također, znači ja preporučujem isključivo morsku so, čvrste masti. Znači, životinjske masti su čvrste masti, biljne masti su tečne. Ono što je čvrsto van našeg tela, ostaće čvrsto i u našem telu. I taložit će se po krvnim sudovima i organima. Ali ono što je tečno i u našem telu i naše telo može brzo da eliminira te masti. I šta preporučujete kad je u pitanju koristimo ulje? Većina koristi suncokretovo, mali broj ima para da kupi maslinovo. Koje ulje? Mast. Ima ljudi koji jedu, kažu da je zdrava mast. Ajde, meso nije zdravo, šta vi kažete? Mast je čvrsta mast i ona ostaje u čvrstom stanju u našem telu, ja ne preporučujem. Međutim, ne treba nam ta količina masti. Znači, nama treba vrlo mala količina masti i to može da bude suncokreto ulje, ali hladno ceđeno, masleno ulje, znači bilo koje ulje može da bude i to ja koristim vrlo malo ulje u salatu i eto tako. I pored ove hrane koju ste rekli da možemo da koristimo, šta još to trebamo da koristimo da bismo bili zdravi ili da bismo poboljšali stanje svog organizma? Da. Osim hrane, vrlo važno je sunčanje. Vidite, sunčanje štiti od raka, ne izaziva rak. Zbog čega to kažem? Ja ne kažem da se ljudi prže na suncu, ali u jednoj koristiti zdrav razum i ostati na suncu onoliko koliko sunce dozvoljava, jačina sunca dozvoljava. Vrlo kratko vreme, međutim često izlaganje, svakodnevno izlaganje kompletnog tela suncu. Zbog čega? Zbog toga što kada naše telo dodirne zrak sunca pretvara kolesterol u vitamin D. Tako da, a vitamin D je poznato da je jedan od najvećih zaštitnika protiv raka. Također, svež vazduh. Napolju imamo negativne ione, unutra imamo pozitivne ione. Dokazano je na istraživanjima da rak raste duplo brže u zatvorenoj prostoriji zbog tih negativnih iona koji nam nedostaju unutra. Spavanje je također izuzetno važno, posebno između 10 uveče i 2 ujutru. Zašto to kažem? Zbog toga što u tom periodu naša žlezda, pinealna žlezda, luči hormon melatonin koji se luči samo ukoliko mi spavamo i taj melatonin je također jedan od najvećih zaštitnika od raka. Također bi preporučila barem 10-15 minuta dnevno hodati bos po zemlji zbog izjednačavanja potencijala. Kozmetika je veoma veliki zagađivač našeg tela. Ukoliko vi uzmete jedan losion za telo i pojedete ga, on će se 50% razložiti u želucu zbog enzima i 50% će otići u vašu krv. Međutim, ukoliko vi namažete na telo taj losion, on će 100% otići u krv. Što znači, ono što ne možete jesti, nemojte stavljati ni na kožu. Ono što ja preporučujem za kožu je, za suvu kožu preporučujem hladno ceđeno suncokretovo ulje. Da. Zatim, i lepota dolazi iznutra, ne s polja.
Veoma veliki zagađivač su monosodijum glutamat koji se nalazi u začinima. Uvek proverite da li je monosodijum glutamat unutra. Zbog čega? Zbog toga što oštećuje moždane ćelije i izaziva rak i ostale bolesti. Monosodijum glutamat se koristi kao poboljšivač ukusa. Aspartam je drugi otrov koji treba izbjegavati, a to je veštački zaslađivač. On se stavlja u dijetalne preparate, u žvakaće gume i još neke proizvode, u pića gazirana. Taj aspartam je izuzetno opasna hemikalija koja recimo je jedan od najvećih izazivača multiple skleroze. Recimo, pilotima je zabranjeno da koriste nekoliko sati pre poletanja bilo što sadrži aspartam, zbog toga što supresira moždanu aktivnost. A mi vidimo na ulici deca naša svakodnevno žvaću žvake i na taj način smanjujemo njihovu inteligenciju. Takođe bi kafu spomenula kao jedan od nervnih toksina. Kafa, ako imamo vremena da objasnim kako kafa deluje. Vidite, kada se ćelija umori, nervna ćelija se umori, onda kofein dođe i prikači se za jedan receptor na nervnoj ćeliji i kaže nervnoj ćeliji, stimuliše je i kaže ne, ti nisi umorna, produži dalje. I mi posle kafe osetimo da mi možemo da produžimo. Međutim, ta će se ćelija premoriti i na kraju uginuti. Tako da mi stimulišemo našu ćeliju da radi preko mere, ali ćemo smanjiti broj nervnih ćelija. Takođe, sva gazirana pića bi spomenula, zato što oni izvlače kalcijum iz kostiju. Vežbanje, svakodnevna aktivnost je ekstremno bitna. Pre svega ojačava naše kosti, zbog toga što osteoporoza nije uzrokovana nedostatkom mleka, već je uzrokovana nedostatkom kretanja. Znači, umesto automobila po ovom našem malom gradu možemo svi da hodamo ili da vozimo bicikle. Takođe, telesna vežbanja su isto fizičke aktivnosti. Spomenula bi mobilne telefone koji takođe uništavaju nervne ćelije, zagrevajući ih do velikih temperatura, i opraštanje je jako bitno. Zbog čega? Zbog toga što mi kada ne oprostimo, recimo, mi zadržavamo jednu negativnu emociju u telu koja neprekidno tera telo da produkuje negativne hormone. A ti negativni hormoni imaju kiselu reakciju u našem telu i na taj način se stvara podloga za razvoj bolesti. I na kraju bi samo spomenula, kada oprostimo, znači mi u stvari pomognemo sebi. Na kraju bi spomenula osmeh, koji je jako bitan. Zbog čega? Zbog toga što je naše telo uslovljeno da kada god imamo osmeh na telu, proizvede reakciju sreće u telu. Znači, mi počnemo da lučimo hormon serotonin koji izaziva osjećaj sreće u telu. Tako da za par minuta, čak i kada vam se ne smeje, za par minuta, ukoliko zadržite osmeh na telu, osjetit ćete blagotvorno dejstvo osmeha. Sad, ono što bih ja pitala, a to je, trenutno živite u Saudiji. Kome nema spasa? Retko kome nema spasa. Znači, dešava se, bilo je par slučajeva gde su se ljudi, međutim uvek i u tim slučajevima sam ipak našla nedostatak u terapiji. Znači, ljudi se nisu pridržavali kompletno ovog tretmana. Ja mislim da osim hrane, ono što je jako bitno, to je taj stres, odnosno taj faktor vere. A vera znači stanje bez stresa. Ali kako stanje bez stresa? Ajde, sad je ekonomska kriza i stalno smo u nekoj krizi, stalno smo bili, znamo šta nam se sve dešavalo. Kako se osloboditi tog stresa? Možemo li to hranom da učinimo ili ne? Pa kako da ne? Jer čovek je ljudsko biće. Ako on danas razmišlja da li će imati da kupi hranu ili ne,
normalna stvar da se u njemu Da, pojavi svakako. stres. Pa kako se Pa osloboditi vidite kako, stresa? prvo, ova vrsta hrane o kojoj pričamo sada je daleko jeftinija, posebno u ovim područjima, nego ona hrana koja se svakodnevno konzumira. Da. Znači manje stresa. Što se tiče stresa, takođe, u mesu se nalazi adrenalin. To je hormon koji, jedući meso, mi konstantno konzumiramo veliku količinu tog adrenalina koji nas jednostavno pravi ljute. Da, I sada primetit ćete razliku između mesojeda i biljojeda. da. I kod životinja i kod ljudi. Postoji velika razlika. Ljudi koji jedu meso su prilično ljuti, dok ljudi koji ne jedu meso su prilično blagi. Takođe, znači, jedan faktor što se tiče stresa. Takođe je bitno duboko disanje. Jer kada mi dišemo duboko, unosimo, mi nikada ne dišemo kako treba, dišemo 1/3 pluća, međutim, barem 20 minuta dnevno treba čovek disati duboko ukoliko je moguće na svežem vazduhu, da bi se ćelije napunile kiseonikom i smanjimo stres na taj način. Zašto je stres toliko bitan? Zbog toga što kada ste vi u stresu, onda se ćelija blokira, ona se zatvori i sav energetski potencijal odlazi u ćelije mišića, zbog toga što su nam mišići zategnuti, spremni za borbu. I to se dešava u stresu. Naša ćelija je zatvorena, blokirana i ne može da primi ni kiseonik, ni hranjive materije. Često se dešava da ljudi koji su na ovoj vrsti terapije ili zdrave ishrane, da kažemo, i pored toga nemaju, da kažem, pozitivne rezultate. Zbog čega? Zbog toga što su u stresu konstantnom i onda su ćelije blokirane, zatvorene i ne mogu da prime ono što on puste u organizam. Sad, kada su u pitanju bolesti, od karcinoma do, znači, mnogih drugih bolesti, da li za svaku bolest, ovo je hrana o kojoj ste govorili, zdrava hrana, znači, da li ta hrana važi za svaku bolest? Da. Vidite, bolest nikada nije vezana za samo jedan organ. Bolest je uvek vezana za celo telo. I kada mi, recimo, odstranimo jedan organ, mi nismo odstranili uzrok problema. Ja organizam vidim kao jednu simfoniju i kada samo jedna violina ne svira kako treba u tom orkestru, onda ceo orkestar ne funkcioniše kako treba. U organizmu je se slična stvar odigrava. Evo, ostalo mi je još samo toliko vremena za vašu poruku, jer je isteklo vreme. Da. Šta poručujete? Moja poruka je da je ključ vašeg zdravlja u vašim rukama. Ja vam zahvaljujem za učešću u emisiji. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili sa nama. Mi se vidimo sledeće srede u isto vreme sa novim gostima. Repriza ove emisije ide subotom. Do gledanja.